Stigli su, spavali su, ne može ih probudimo. I nastavljaju za Budu. Ako stignu do prek sutra, to je 70-80 km, javljaju se sigurno. Barbari, sutra putujemo za Italiju, zemlju veliku. Poje, kude, skis, koga, vikaš, ne vikam, povikam, sarma paprika. Sve. I to smo videli. Idemo na plažu. Jebeš paklicu cigare, ću kupim, gde mi je ključ u pičku materina. Evo smo u stari grad Budva. Uzeli smo neki đavo da jedemo, neku picu. Još jedna stvar zašto više nikad neću da dođem u jebenu Crnu Goru. Sad sam bio da se dogovaram za apartman s čovekom i dogovorili smo se i rekao sam idem po drugara, vraćam se za 20 minuta i došao sam po apartman. I pozdrav za sve majoneze, majonezice i majovite. Sinoć smo bili previše umorni, nisam nešto stigao mnogo lepo da udjajim klip, ali nema veze. Danas je novi dan, novi uspeh. Trenutno se nalazimo u Sutomoru kod brata Blikita. On me je sinoć jedini primio na smeštaj da me ispoštuje, jer nisam znao u Podgoricu šta da radim, da li da spavam u Podgoricu ili ne. I ajde, iscimali smo se ovo ono i rekao, ajde ću ga izvozim još 50 km. Kad sam vozio 400, ću vozim još 50. Izvezli smo, proverili smo ulje, Kimko je nešto mizerno potrošio, brat Bliki je donirao 100 grama ulje. Evo guma. I gumu mi donirao. Da ne potonem kad se kupam, ali mi sada idemo dalje za Budvu. Krećemo se ka Budvi, idemo i suto more za Budvu da nađemo smešti, da se stacioniramo, pa idemo da se kupamo, a pridveč idemo u ulicu da lovimo devizne babe. Gledaj ga pa nešto vozi, Flamingo nekao, Pepito uzumiraj ga, molim te. Gledaj ga pa da se Flamingo ode. Emo moreta! Malo ćemo da se kupamo, oh! Hoćemo! Malo ćemo da se kupamo, oh! Oh! Ne znam GoPro koliko vata, ali božanstven pogled. Evo ga more! Au, brate mili! Kako je lepo, Tebrice, lep je pogled ko pogled, ne znam sad koliko kamera vidi. Lepota, majke mi lepota. Uživanci. Joj, me moriše, ali me soli, joj. Ušli smo drugari u Budvu. A gde je Budva? Evo je Budva. Neki brat mi se javio sa Insta. Objavio sam story, mi treba apartman u Budvu. I neki burazer mi se javio na Insta i poslao mi lokaciju. Sad će vidimo o čemu se tu radi. To bi trebalo da je ovde negde. Imam da vidim kakav je apartman i šta se dešava u vezi apartmana. Pa zadalje ćemo da vidimo, nemam pojma. Bili smo kod burazera što mi se javio na story u vezi smeštaja. Ja pošteno ću pogledam još negde. Nije mi se baš ono svideo smeštaj da sam nešto sad oduševljen. Evo je Budva. Malo pre mi se, ja mislim, ispraznilo ova memorija na GoPro. Imamo problemi sa poteškoći sa smeštaj. Se vidimo šta će napravimo ako se smestimo negde u Budvu, smestili smo se. Ako se ne smestimo, koga jebeć, idem u drugo mesto. Tako da sad mi dođe, bukvalno uzim negde na dva dana negde da se prokupam malo, da se iskuliram i da se pičim nazad. Što bi možda i najpametnije bilo, ali neću. Pošto sam s drugarom se dogovorio. O, that's okay, ispala mi paklica i evo, gospođica mi vratila paklicu. Jebeš paklicu, cigare ću kupim, gde mi je ključ u pičku materina. Evo smo u stari grad Budva. Uzeli smo neki đavo da jedemo, neku picu, brate. Koliko je bilo ovo? 10 evra za meni i za tebe, soki pica. Znači, evo neka pica, ima pršut, bogata je ovo, ono, i kukakolica. Mare, dobra li je pica, ti si jeo, brate, za grizu. Možda prođe. Da jedemo, brate.
Sranje što je mare, brate, kolima, a ja sam, ono, s motorču i sad ja prolazim po Budvu kao puter, a on zajebano, brate. Evo, majući se po stari grad. Igram slučaj, tržili smo kantu, a nismo našli kantu, našli smo plažu. Ne znam kakva je ova plaža. Ali je fina. Ne mari, ono, mislim, okej. Okay. Idemo, ljudi, da pali kimina. Ovo. Da ja sad izađem ovde, brate. Pred vas samo vratim malu ritmicu da izađem. Kako će da mu bude na kraju? Ne mogu nigde ovde od kola da proći. Idem da vidim tu jedan hotelčić za smešti za Budvu i posle idem do Rafailovića da vidimo česmo se radi u Rafailovići. Pa ako se ništa nigde ne snađem, imam neku kombinaciju tek za sutra, za tamo za Rafailovića, šta ja da radim do sutra? Bar da sam s kola pa ću spavam u kola. Ja sam s motorče, ću spavam cvetka na motorče. Znači imamo ovu span kod ovog drugara u kola, ali ono, u najgorem slučaju ne platiti parking jer što da ne, kad smo s motor. U najgorem slučaju idem, znači sad prvi da vidim ovaj hotel, vidim šta se tu dešava. Bio sam ljudi kod ove devojke, da vidim šta i kako je, ona je prebukirana. Slobodna tek za dva dana, jedno, drugo, treće. Ne mogu ništa drugačije da završim, jedino klupica ili da se ono... Plaža, ležaljka, kampovanje, ali šator nismo poneli, to je problem. Vraćam se za Sutomore, pa ću da vidim ili ćemo na prvobitni kod ovog Blikita, drugara mog, da prenoćimo noć dve pa kući nazad za Niš. Ili ako se snađem negde za neki ljudski pristojan smeštaj, a da nije cena neka prebolesna za neki podrum tamo, brate, bolestan, onda ću da odsednem do petka u Crnu Goru. Idemo od Boga zdravlje polako, krećemo se Kimkom, brdo je 40, ga cepamo, pa ćemo da vidimo. Eno moreta, no smo ga zakasali. Bacim neki kadar dole sa plaže. Da vidimo Marko kakvu je plažu našu i šta je napravio. Ne, nikako da se uključuješ da me zgaziš, idi bre u pičku, u materinu. Mnogo imam strao od ove tako priobalna parkinzi, gde se ljudi uključuju ko muve bez glavu, samo tepaju, gasi, gledaju kad nema kola. A ja sam mali, neuočljiv, možda mu ubije ko kako hoće. I mora sve da vozim što je najgore uz desnu liniju, zaustavnu, zato što sam sporo vozilo, ne mogu da tepam po sredinu trake, pravim gužvu. Odustao sam ljudi od plažu, ne mogu, zavučena je negde, treba sad da je tražim, da se mlatim. Niti imam volju, niti imam želju to da radim trenutno. Znači mrzim me da se mlatim sa plažom. Pičim nazad za suto more, pa će vidimo za dalje. Evo me, drugari, u Sutomoru. Da pokušam da obiđem ovi ako mogu. Ko najviše mrzim kad stanu na sred put. Bio sam u neki apartman, nije svila i kadifa, ali ono, pristojan je, ovo da grešim dušu. Okej. Verovatno, pošto mi se sve skurčilo, evo da ću tu da se smestim. Jer ono, ne mogu više se majem, sve mi se skurčilo, brate. Imate internet, imate trasu. Pošaljimo vam drugaru, pa ćemo što će kaži. Još jedna stvar zašto više nikad neću da dođem u jebenu Crnu Goru. Sad sam bio da se dogovaram za apartman s čovekom i dogovorili smo se i rekao sam idem po drugara, vraćam se za 20 minuta. I došao sam po apartman i kažem čoveku, zovem ga, kažem ispred zgrade sam, i on kaže sad sam izdao apartman. Nema smisla, znači ovo je nečasno do kraj, znači ubili su mi volju, znači dođem i da prespavam i da se sutra vratim za Niš. Iznervirao sam se, znači... Marko, kako se osjećaš povodom ispale za apartman? Kao govno se osjećam.
Brato, vi Crnogorci nečasni ljudi, majke mi. Da vidiš da budala sve. Znači, evo zgrada, brate. Ispalio nas je čovjek za apartman. Ovo neću za života da mu zaboravim. Znači, evo, ne kunem nikad nikog, ali sreću da ne vidiš. Evo, javno ti kažem, sreću u životu da ne vidiš, bebate. Na šta ti ovo liči, brate? I sad ću ja da spavam na klupicu, bebate. Nismo se smestili kako je trebalo. Našao sam neku varijantu za veče, nešto povoljno nam čovjek dao, čisto reda radi, pa nam je obećao u častu sve sekunde će da nam da, sutra će da nam završi neki apartman. Ivan, nije neki luksuz, nije nešto sad jebemljega šta. Ali okej, šta kažem. Uzeli smo samo stvari za večeras što nam treba najosnovnije. Nije ljudi neki luksuz. Nije nešto ekstravagantno, ali je čisto pristojno i mirisno. Čak si izmočan. Čekaj. Da, fin. Evite mi snimaš dece. Šta je? Voda? Na čapanovi. Ej, jebik. Sako, si mi okej. Kimko je dole parkiran. The next morning. Gledaj ga, mani. Gledaj ga, mani. Ja sam mala pitbull terijer. Vetar duvao, bat, ispopadao. Stvari ljudima ispopadale. I duvatio stvari. Stvarno si manijak, evo ti. Koji ti kurac? Pipi slobodno. Kako si ti manijak, čovjek? Ja. Ljudi, moram da sađem. Čuti me, manijak u jedan je. Beži me, manijak u jedan je. Ljudi, moramo da izađemo odavde, jer nas ovaj premija na noć. Ali rekao kao će nam završi da nas smešte kurac palac. Šta ti misliš, Mare, ili će on nas da zajebe? 100%. Ja ga cenim. Sinoć, bar od kaži ga odmorili smo malo, ali... Koga je, ako ne ti si idemo kući. To. Idemo, Niš, pravac. Gas u Patos, pa kad stignemo, stigli smo. Pa to. Ako bitno... ne promašimo put, tako ne odemo za Kosovsku Mitrovicu. Mare, brate, rekao sam ljudima da ćeš da ispričaš. Čekaj, znači... Ne mogu, brate, pričaj, brate, pričaj. Mi smo se našli u pazari po Jeliće Vapi zajedno. On je pošao, brate, s BMW 3.0. Ja stignem negde, ne znam ni ja gde sam stigao, pred Podgoricu. I zovem ga, brate, mislio sam, on već stigao, pije piće u najveći od Mara u kafić. Kaže, Mare, brate, gde si? On kaže, evo me u Novi Pazar, reko, šta radiš u Novi Pazar? Kaže, ništa. Reko, ko ništa, šta ćeš u Novi Pazar? Bio si pre dva i nešto sat u Novi Pazar. Šta si mi rekao ti, gde si? Jebem ja, gde sam u Albaniju sam otišao. Forci me vratili. Onaj kaže, ajde, kaže, pošto si dobar čovjek, kaže, ću da te pustim da si ideš. I otvori mi rampu i pusti me da odem. Da se vratim po isti put. Teli ga za plene dole, u Kosovsku Mitrovicu sa sve BMW. A gde te pretresali, kod nas na granicu, na Crnogorsku, na Srpsku? Kod nas. I to sve zbog tvoju torbu. Ne zbog mene. Puštali mu i kuće, i čukali ga, i... Sve. I po granici, sve. Šteta što Mare nije imao kameru da snima doživlje iz Kosovsku Mitrovicu. Update sa smeštajem, ljudi. Ovaj nam je našao nekog baju, ali ovaj baja je, vrate, osetio za kasotinu. Što se kaže, hoće da nam naplati kao hajat. Ja mu rekao, vrate, nerealno je, rekao, za 4 dana te i te pare da mi uzimaš. Rekao, osetio si muku, osetio si, vrate, bol, pa sada hoćeš da nas jebeš. Ma nismo mi takvi, ovo klasično foliranje i gluma Crnogoraca, razočarenje. Idemo kod ovu ženu da vidimo šta se šao. Evo ga, kumčo. Ljudi, ne znam koliko se čujete, pošto je mikrofon ovo od telefona, kaciga i aparatura mi je ostala u kola kod ovog drugara. Idem 15 na sat, mislim da možda se čuje. Idem trenutno, naš sam smeštaj. Dečko je mlađi, znaš, ono, okej je lik. Dao nam je korektnu cenu za 4 dana i više nego korektnu. Pa ono, kaži ga 150 eura za 4 dana.
ovaj nam tražio prethodni bata 240. A realno, isti kvalitet smešta, jedino što nam ovaj bliži za... Evo, videli ste sad koliko vozim, za nekih 100-200 metra. Tako da, ono... 90 eura su 90 eura, brevati. Idemo da se smestimo konačno i u petak ga palimo kući. Smestili smo se, znači, ono... To je što je za te pare, okej. Okay. Imamo kao ovde napolje kuhinju, neke stoličkice. Pa okej, okay, imamo frižider. Evo, Marko mi izuzeo bračni krevet, zajeba me. Meni namestilo ovde neki djavo. Uredno, čisto sve. Što je najbitnije. Kupatilo, ko kupatilo. Eno mene. Imali smo poteškoće sa router, restartovali smo ga, radi internet, sve top. Ako je zaostici, neće kažem. Jesam, ću te povežem. Kakav gornjar. Ajde, će idemo na plažu. Evo, sam ti dao, nabijem ti ga. Pa dao si mi, neće se poveži. Pa sad sam ga restartovao, sad doći. Ne, nemam šifru sad. Ajde, sad ću ti dam. Smestili smo se, ljudi, idemo na plažu. Da se obanjem ja, od subotu sam u Crnu Goru. A još se nisam potopio u more, bebati. Ni u kadu. Šta si, Mare, naš? Ovo štapu, da fatamo ribu. Al, Mare, za to bitno da je bio juče na nudističku plažu u Budvu. Jebi, gde je Budva? Ima li devizne babe, Mare? Ima, ima. Rusko-ukrinjskog porekla. Ima, jedna beše dobra. Mare. Ona sa Suzuki Vitaro. Video si i ti na pumpu. Ha, jest, jest. Samo što je Marko video naked, a ja sam je video sa oklopi. Uglavnom, smestili smo se, ovaj dečko je, evo, prvo pozitivno iskustvo s Crnu Goru, mora da pohvalim čoveka. Apartman je okej, okay, kao što ste videli, ne znam da li sam snimio, nisam. Gledaj koliki džekić je nas pojede, mani ga vrupičku materinu. Mani ga već, gledaj ga koliki je. Ne pipaj ga, već si normalan. Gledaj ga. Lele, brate, gde ga zakasa? To je pas. To je pas. Pobeglo neko? Nije. Gle ga koliki je veći od tebi od mene zajedno. Ja nisam kuće. Ajde, sedi. Sedi. A, će sedne kurica. Gle ga, on ga udara, vej. Kakav si ti manijak u čoveku. A imam štap za pecanje, da je. Ovo... Znači, evo, idemo ka plaži. Dečko, brate, svaka čast, pohvala za njega. Prvo pozitivno iskustvo od kako sam kročio ovde u Crnu Goru. Znači, ispoštovao nas, dao nam, brate, okej, okay, cenu, apartmani, kulturni, čisti, sve ono. Pristojno, znači, na nivou nije. Sad luksus vila i kadifa, ali nije ni cena, brate, svila i kadifa, brate, tako da. Respekt za čoveka. Beži, beker. Gledaj ga. Ovo, dečko mi je, brate, dao predlog, želi da neku decu koja nikad u životu nisu videla more, znači, želi da ih pusti u apartmane, da ih dovedem ja na more, znači, imaju besplatne apartmane u Sutomoru, imaju, brate, jedenje, pijenje, znači, ako ima neko dete koje nikad nije bilo na moru, može da mi se javi u DM, Pera Majonez Insta ili da mi se javi na Gmail peramajonezbiz@gmail.com. Pa da se dogovaramo, iskreno ja bih voleo da usrećim nekog i da odvedem nekog na more, da prvi put vidi more. Baš bi ono voleo nekom da pružim taj feeling. Eno more to. Sve. Gde smo došli na neku gradsku plažu koja se plaća. Ali ja na fazon došao sam ovde na... Sad vreme da se malo okupam i ovo, naravno da neću da im plaćam. Evo ga, Sutomore, plaža, lepa, sad sam se okupao. Voda je okej, okay, malo je ono hladnjikava za moj ukus, ali ukusima ne treba raspravljati. Ali problem je što su sve, brate, kamenite plaže, ovde je trenutno koje su u Sutomoru. I problem je što je sve kamenje u vodu, treba vam patik ili neke dore papuče da ne polomite noge. Ovako je u suštini lepo, brate, ne mari. Nije lošo za posetiti. Evo, seli smo s brata Mareta. Čekaj, pikselo se stavim da mogu da tresem.
Ja zapalit cigaru, mislio sam da će da kasni malo jedenje, ali mare, bili su brzi, brate. Brzi, da. Koliko je račun? Pokaži račun, okreni ga. Ma nije ovo, samo sok. Ne, soka? 14. Ne ve, ovo je. Ne ve, ima. Ima dnevni meni sve. Sve kompletno. 15 evra, brate, supica, neke kao salate i čufticu, sos sa pure. Točeno on sok uzeo, iskreno, po okej je cena. Okej cena, znači okej. Da ručkamo pa će si idemo u smešti, će vidimo dalje šta će. Al nam se ubaci, bate, isečete. Evo smo s Maretom. Nije teo s motorče da se klecamo od ulicin. Pošli smo s kola. Nisam teo s motorče, žao te za gorivo, teo sam. Nije me žao, ajde će se vratiti. Ej, kog zanima prosječna potrošnja za BMW 330D, evo 6.3 litra, Niš, Sutomora. Što i nije mnogo, brat, za 3.0 to je smešna potrošnja. A još Mare to naravno vozi na vrh gas, samo ga pipa po gas. Ne daje nikako pun gas. Samo ga češkam. Idemo ljudi za Ulcinj, Mare nikad nije bio Ulcinj. Te vodim na nudističku, a? Idemo, obavezno. Evo smo prijatelji na Copacabanu, uzeli smo neku literaturu. Razmišljamo se ljudi da upavimo ovu rotaciju što vijemo u kola. Nego Vare se plaši od kaznu, bet. Što plaćamo kaznu? Ne znamo koliko je kazna za rotaciju. Ali žuta je rotacija, bar da je crveno, plava, pa da stvarno ljudi puste. Napuštamo Ulcinj, bili smo na Adu Bojanu, tu nisam smeo da snimam pošto je nudistički deo zabranjeno snimanje. Malo smo svratili do Copacabane da popijemo neko piće, jer što smo koji moji dolazili u Ulcinj ako nas vratimo u Copacabanu. Mare, kako ti se čini Ada Bojana i Copacabana? Ada Bojana je dobra, ali šišaju scene. Pa dobro, jest. Ma, ajde. Malo su onako, ali jebi ga, brate, da. Na more si došao. Euro po euro, jebi ga. 100 evrića, 100 po 100, 1000 evra, brate. Para posle. To ti kajem ga, ega bata vozi 530D, a vidite, ne zjebava si. Pa gde je velike? Vraćamo se za Sutomore. Ljudi, još uvek smo u ulici, ne može izađem odavde, jebem ti život. Ne znam koliko može kamera da vidi, ovo sad izlazi iz kola. Evo da se vidi nešto. Gužva je znači katastrofa, on ne može da se istrpi jebamu. Kakav pogled, ej, oduzima dah, još zalazak sunca, daj viš šta je, jedno ga suto more. Stali smo napravimo malu pauzicu. Ja kažem čoveku, namaži sebe, bate, s kremu za sunčanje. Neću, bet, pa malo. Kao rakče si, bate. Malo, bet. Evo, varimo nudle, bate, ja rekao, Mare, tu ima kupila še, a Mare kaže, štedi, bate, recesija. Štedi, bate, nema pare vezano za čips. Recesija, bet. Pa sam pio smoki. Evo, dok kuvam nudle, da je Mara isprobava nemački šlem, bet. Bličiš na Nemca, još da, samo dobro. Ti... Kako se zove na nemačka puška? Šnaucer, ne? Šmajcer. Šmajcer. Šmajcer, šmajcer, benio. Još samo ti šmajcer fali, idiš da tepaš partizani, bet. Kakav si? Bili smo malo van našeg mesta što se tiče na plažu. Došli smo evo da slikamo thumbnail za prvi klip. Evo vam redak snimak Kimka pored mora. Ja mislim da nijedan Kimko neće više u životu ovako da vidi more. Evo i moja jahtica. Isto varavo je da se vozimo. Evo ovde je lepo na dok i voda čistija. Iako su ovde brodovi, može se skače odavde. Evo smo ja i Kumčo, bate, na moru. Crna Gora 2K23, a i Kumčo, vete. Jahta lagano ulazi u vodu, spremamo se za vožnju. Idemo sad nešto da ručkamo, vete. Izmorilo me ovo majanje po plaži i kupanje. Umori se čovek. Evo, izašli smo ljudi do grada, jedemo nešto. Ja sam uzeo punjene paprike, salatica, klasika. Mare, šta si ti uzeo, gulaš? Gulaš. Dobar li je? Ne mari, ja. Vrhunski. Ove paprike mi bile male, brate, a Mare kaže dobar gulaš, rekao, aj ja Mareta da poslušam. Brate.
Mare, turi šlemče. Šlem, dupe, tere, evo. A? Možemo da krenemo. Možemo da... Pridrži joj s oproštenjem. A, pridrži joj ti. Od kolike pare kacigu ne možeš da kupiš jednu, kako treba? Nema se pare. Nema, gledaj kakva je. Čekaj, imamo ljudi za budvu, Kimkom, zato što je gužba i ovo neće imamo skola. Da se izmajemo do budvu, idemo do Mogrini, idemo do Ploče, napravimo krug, da nas je last day on Crna Gora. Sutra ide povratak. Budo jaza nisam snimao jer je isti kao onaj dan za budvu kad smo bili. Samo se pravo nastavlja pa se skrene levo u jednom momentu. Evo smo na jaz, ulazimo, ušli smo, ne znam kako to možda se zavede. Ja i drugar na kumča pićimo, bate, punom parom. Evo je jaz, mislim da bi trebalo da je jaz. Nema šta drugo. Gledaj što lepo vamo, brate, za decu ovo ono. Stavili to ovogam bukvalno na sred more. Ajde, fokus. Koliko dobro ljudi je, baš jaka priča. Evo moret. E, lepa je voda ovde na jaz. Pesak, brate, plaža. Čista voda, prozirna. Baš iskreno lepo. Pa, ni na Bojanu nije ovako lepo, pošteno. Dok sam se ja banjao, pošto nemam GoPro, kući mi je ostao, nisam ovo Mare naručio da pije. Šta si uzeo, Lada Nese, Sprite? Topli Nes, u staklenu. Topli Nes, ja stvarno to pones. Sve si kontra rođeno. I to na jazu košta u kafić 6 eura. A što se, šta se tiče Ade Bojane, nebe ne, nego da kažem cenebe. Ovo što se tiče Ade Bojane, tu nisam snimio za Barbarosu. Heineken je bio 4 evra, Coca-Cola mislim da je bila 3, tako nešto, 6 i nešto 7 evra je bio račun, ovo se setim. Uglavnom, pa cene su kao kod nas, mislim malo skuplje nego Srbije jebi, jel kad si došao na more, došao si vrate da trošiš pare, nisi došao da se štekaš. Tako da ono, sad ću ja poručiti nešto da prijem, ali ja ću Lada Nes, neću vruć kao ovaj izrod prirode. Evo i meni stigo Nesić, ali Lada Nesić. Sad je trenutno 2 sata i 3 minuta. Da se iskuliramo jedno desetinu 15 minuta, popijem Nespać, idemo na Ploče. Što se tiče jaza, video, kupo se, lepo je, vredi da se dođe. Stigli smo na Ploče. Ne znam gde je onaj deo sa, kao s bazenu, no, beach bar. Lega Marko, Marko lego pored Kim kada ga čuva. Kaže, izgoreo sam, nogi mi izgorele, ne mogu. Uff, hvala, šta radimo, ja ne mogu da ležim pored Marka, bate, da se sunčam na betonu ladovinu. Idemo na Ploče da vidimo šta ima. E, povde na Ploče nije toliko skupo, brate, ležaljka 4 evra, suncobran 2 evra. Koliko niste za ovim uslovom, molim vas, obratite se na telefon. Pa dobro, cene su po sasvim okej. Okay. Pristupačno za sve. Realno, svako možda priušti ležaljku i sunce. E, more je okej za kupanje, gledaj ti prozirnu plavu. Možeš se ogledaš u njemu, vidiš brate dno, vidiš sve. Generalno okej za kupanje, čisto je. Jedino što direktno skačeš s ovaj dok, tačnije vrima da je plaža gde da se uđe. Viš to nisam zapazio. Vidio ovde što fino ima kao i bazenče neko. Gori malo neki manji za manju decu. Šta pišem? Ja, može svi kupujem. Može. Šta je zabranjeno? Igranje loptu. Loptu nemamo, tako da će se bućnim u bazenče. Evo za Ploče. I to smo videli. Ne sve mnogo da snimam zbog muziku. Obišli smo ljudi budvu, obišli smo ovaj đavo ko se zove jaz, Ploče. Na Mogrin nismo bili, ali mnogo lepo ogledaj, leglo ostrovo, kako je dobro, brate, slatki. Idemo nazad za suto more, da ručamo nešto, da se pakujemo. Osnovno ovo veće točili u Podgoricu,
nisam mu više ništa se kuvao. Sumem gorivo nekima. 1.62 benzin, mislim da je bio jeftiniji, brate. Ko je gledao prvi deo videa, on zna o čemu se radi. Ej, dobro, stalo gorivo, ja i ti smo mogli da se ugasimo. Pa dobro. To je moj to, sad je stvarno do čepa. Sad je do čep. Stalo je 8 eura. 8 evrića, pa ne vidimo tvoju glavu. 8 evra, 4 evra ravno, brate. Mogu da radim na pumpu. Evo smo, prijatelji, u bar. Šalim se. Nisam ja Crnogorac, ja sam si s jug, brate. Ko je, kude, s kis, koga. Vikaš, ne vikam, povikam, sarma paprika, itd., itd., itd. Evo smo, drugari, u bar. Jer to nam je bilo najbliže da se izmajemo. Evo ga, bar. Lepo u bar, lepše šetalište iskreno nego su to more, brate. Šire 10 puta. Ja sam u bar bio zadnji put, pa ima jedno 100-150 godine, garantovano. Hvala ti što me podmladi, druž. Hvala ti na podmlađivanju. Ovo je naše poslednje veče u Crnoj Gori. Sutra gori Niš. Vraćamo se za Niš. Odakle si? Iz Nišbe. Od kudebe? Od Nišbe. Vraćamo se za Niš. Naš najmiliji grad. Idemo si kući. Mešotke u bar je, bam. 11:10 je. A ja u baru jedem klasbe, bati. Bar, bar, i sutra putujemo za Italiju, zemlju veliku. Šalimo se sutra. Pićemo. U 5 ujutru se ustaje, u 6 se kreće. Evo ga kumču u bar. Napuštamo bar, imamo da se provozamo na šankru kroz Sutomore. Da se prošetamo i da si legamo. Drugari, to bi bilo to što se tiče boravka u Crnoj Gori. Stigli smo u subotu, tad smo i počeli vlog, a ne udaljavaj mi se zbog zvuka, bijem ti ga. Pa kad se hoćeš da se vidi? Dobro ću je podignem, što mi kažeš, podigni ga. Od subote smo bili tu do četvrtka, sutra je petak, poslednji dan kad krećemo. Nije snimljeno kako sam ja zamišljao i hteo, hteo sam da obiđem Herceg Novi, Porto Montenegro itd. itd., itd. Da ga razvučem, da bude još jedan vlog, da bude to mnogo bolje, da se ubaci dron, da se ubace kadrovi dronom po Porto Montenegro, da ga pičim s dron. Ali nebitno, kako je ispalo, ispalo je. To je bilo to za ovaj video, a mi se vidimo sledeće godine takođe u Crnoj Gori. Pratite sledeći nastavak dela kad se vraćamo kući za Niš. Da li ćemo da se vratimo i kako ćemo da se vratimo. Srećno proleće i prvi dan leta, doviđenja.